my god, begaj! Aaaa! U ovim putevima su moji roditelji morali ići u školu, jebote. Ne znam ja da li ste svjesni toga, ali vi ste meni u prošloj epizodi izazvali na jedan izazov. A to jeste da te imam Rexa, onog 60. levela koji se nalazi pored moje baze. E sad, ja to ne mogu tamovat, jer on je umro. Znači, rikno je. Ali zato, pošto sam ja pravi alfa male mužijak, Sigma, ima da tamimo jednog skoro max level Rexa. E sad probat ću da bude max level, ako ne bude max level, nema veze, bit će dobro i high level, tamo neki 170. Ako bude tako nešto, to će biti super. Pošto, meni će trebati Rexovi verovatno za one bossove, one Stageborn i ti kako god da se zovu, jako neka čudna imena. I da kao što možete vidite, ja sam bazu započeo i kuću sam napravio, ali interijer nije popunjen. Sve na sve strane, kao što možete vidjeti, razbacano je sve, brate, gledaj ovo. Šta će ovaj preserving bin ovdje pored stairsova, ja to nemam pojma. I dokle vode ovi stairsovi, aj nek mi to neko objasni. Vode do prvog levela, šta? To je do ovog prizemlja. Če, bukvalno nisam napravio još ni drugi sprat, to je prvi sprat, da. Treba mi to da napravim. I još se razmišljam o tome, da napravim ovdje nešto još. Znači neku malu kućicu ili tako nešto. I ovdje da napravim neki put iz do toga, ali da put bude nekako ovdje do ove litice. Znači, da se bukvalno do litice ove strukture. Oj, pao sam dole. Ali do litice da budu strukture, ako me razumete. Znači, ako tu negdje postavim ceilingove i onda tu stavim stairso i siđem ovdje dole. I onda ovdje bi mogo još jednu neku kućicu manju da napravim. Ali vidjet ću o tom potom. Pozdrav ide na ljudima na ekranu. Opet vas je puno, tako da ne mogu da čitam. I zašto ja ne mogu da skočim? Evo ga, uspio sam. Uglavnom ima vas jako puno, tako da ne mogu da čitam svakog onako jedan po jedan. Pošto to bi potrebalo jedno 3 minute, brate, ili 2. Ono, zašto da bacamo vrijeme na to kad možemo da bacimo neke gluposti. Evo, pupnu sam. Aha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Eto, sad smo ovdje produžili video 10 sekundi, aha. Šta je ti sada? Vidite kako ja to pro playeve radim, iskreno, mnogo sam dobar. Ali dobro, ajde mi ljudi, polako se pripremamo, idemo da tamimo Rexa. Imamo tu crossbow od 189.7 weapon damage-a, imamo 108 trank strelica, to bi trebalo da bude dovoljno za jednog 180. levela. Pogledao sam na Dolodexu, treba neki 63 strelica za 180. levela, da. Ali pošto kaki smo mi ćemo pola tog da promašimo, tako da ja sam napravio još 40. Još imamo 79 narkotika da ga držimo uspavanog, tako da da. I šta je ovo zeleno sad? What the fuck? Je to dropa da ispred moje kuće? What the... Ok, ovo mesto za bazu zapravo previše, dobro. Imamo dropove odmah pored baze koji nam padaju, jebate. Nice. Ja sam još zaboravio Rex sad napravimo, ali to ćemo sad napravimo. Ja to nisam ni lernovo, svaka meni čast. Rex, evo ga, tu je to. Tu je to, to je to, da. Evo ga, napravimo jedno. Koliko samo metala, da vidim koliko sam sad bacio metala na ovo. 50 metala sam bacio na ovo. Ej, dobro. Evo ga, ovdje se ispekao je metal što se peko. Ja to lijepo da stavim nazad ovdje u smitija. Da uzmemo sedlo i da vidimo sad, da li smo mi spremni. Sa čime ćemo, koje ćemo mi hranu njemu da dajemo, ovu. Pa mogao bih pravi mit, njega najlakše skupiti. Ali ako nađem na neku ovcu, ima da je harvestujem, pa ćemo dati raw mutina. Ja mislim da će sa raw mutinom biti najveći ovaj taming effectiveness. Da, armor mi je repairovan, dobro je. Blood pack koje imamo. Aj samo da zamenim ovaj X za neki ovdje, unutra. Koji je max durability i ovo ostalo sranje. Mogu i pajko onda da promenim. Da uzmem neki bolji. Gde mi stoje pajko, ima i, evo ga, tu je jedan. Ima i na sve strane, vrate moj. Gde je meni moj Night Stalker? Hello? Aha, evo ga, tu je, okej. Na ovom, na terasi, da. Tu mi se nalazi Kira. Šta ima u tebi? Ovo je vertebra, to trebam da stavimo ovdje unutra. Storage box, to će nam trebati za prizivanje onih bossova. Ljudi, ja nisam znao da je ovaj dinosaurus ovako OP. Znači, slušajte, ja sam sa njim uspeo sa ovim, kako se zove? Drakulom, uspio sam da ubijem Spinosaurusa 100. level. Ja ne znam kako sam to uspio,
ali svaka i meni, a i ovom najstalkeru čast, jer nisam mislio da je lik stvarno toliko jak. Na jednom ovom udarcu skidaš 68 damage-a, tako nešto. I onda još plus i blood pack, ko je, brate moj. Znači, ludo. I ovdje ima jedan karno, sad ću vam pokazati lijepo kako to radi. E da, i dobio sam spyglass iz jednih od ovih zelenih dropova. 168 level karno. A njega nećemo da diramo. Ako me budete opet izazvali, eto njega da tamujem, lol. Ali ne, verujem baš da trebam da se pokažem. I da njega tamujem posle Rexa, pošto Rex je ono teži za tamovanje. Dobro, čekaj, šta ovdje ima neko veće govno da ubijem s ovim likom? Šta ono tamo, mamut? Eno ga i runa, to je to. Tamo ćemo i to uspio da pokupimo. Mamute, mamute, mamuti. Lol. 168 level, evo ga i Sarko. Koji si ti level, brate? 114. Dobro, ko ih jebe? Daj samo da pokupim runu. Dobili smo level up. Idemo lijepo u mil damage. To je to. I ajmo sad da vidite, ljudi, ovo. 55 divam. A ne, to je zbog toga što me ovaj... buffovo, to jest... nerfovo me lik. Sad njegovim abilitijem. 74 dilujemo sad po udarcu. A i gledajte koliko smo mi već blood packova nafarmovali. Šta je ovo, brate moj? 37, a nisam ništa ni uradio. Ja ću umreti još na kraju. Od ovog mamuta. Ujebote. Zašto lik dila 140 damage-a? Ej! Ej! Ja sam pao u vodu. Jebem ti ja. Dođi vamo. A stvarno si lud. Drakulo. Ja ne mogu ovog da ubijem, da, ja ću umret, imam 210 health još, ništa, ljudi, nećemo više da rizikujemo, ali vidjeli ste uglavnom koliko je OP. Dobro, protiv mamuta nije toliko, ali uspio sam Spinosaurusa da ubijem high level, tako da ono, to je upside, lol. I dobili smo 50 blood packova, ni za šta, buraz. To jest, za ceo health naš, ali dobro, šta se radi. Čekaj, ovdje imamo spoiled meat, da li da sačuvamo i spoiled meat, aj sačuvat ću, ali ovo ću basit ovdje. Level up smo dobili još jedan. Evo ti uvejta, treba će ti malo uvejta. Ja, ovdje su ovi Endru kru kru kru. Da, to je njihov naziv. 66. level. I ovdje još jedan. Ja mislim da se oni temaju ljudi sa ovim medom, ako se ne varam. I isto nekako, kao i kusa kad temate, ono, trebate odraditi neki minigame. Neki usu smo morali, ono, da klikćemo W, valjda. Ili shift, ne znam, nešto sam morao... Ne, space smo, ja mislim, morali da klikćemo svaki put kad nam je na ekranu pokazalo. Jedno smo ga uspjeli temovat na Genesisu. Ali onoma u istoj epizodi crko. Od baziliska glupog. A bio je tako lijep kjus. Plave boje, brate. Imamo mali problem, ljudi. Ja uopšte nemam blagi gdje su ovi Rexovi najviše spavnuli. Tamo se spavnuo na jedan Rex i više od toga nismo vidjeli. Sad kad smo bili tamo nije bilo ni jednog, tako da ono, taj deo smo pregledali. Gde se oni još mogu spavnovati, ja stvarno nemam pojma. Jaoj, evo ga, ljudi, tamo kad smo već, o, jednog jedan megalodon. Čekaj da vidim, baš je lijep, upao mi u oči, alfa megalodon, oh. Možemo mi ubiti nekako? Sećate se na islandu? Je li to tad bilo? Čekaj, kad sam ja ono? Jeste, na islandu je bilo. Ja lijep, mislim... Ko je pogledao, ali evo, ispričat ću sad za one koji nisu gledali. Uzeo ja lijepo crossbow, sedno 150 metkova, 100, i krenuo da pucam me... Ovaj lik je umrla. Okej, hvala ti, igrice. Inače, ljudi, dinosaurusi kad dođu ovako do površine vode, do nadmorskog nivoa, lol, ima da crknu. I zato ovaj crko sad. Oooo, 30 runske! Oooo, druže. Hvala, I guess. Hvala, zahvaljujem. Mogu da dobijem hide od ovog još? Ne, samo da je raw prime fish meat, to mi ne treba. A mislim, ima smisla da ne može da daje kožu, lol. Može krge da daje, ali šta će mi to? Dobro, imamo još jedan level up na ovom liku, evo ti damage-a još. Ali da, kad smo već kod ovog tu mesta. Razmišljao sam se, ljudi, o tome da nam ovdje bude glavna baza. Sad ću vam pokazati gdje tačno. Samo da se popnem do gore. Evo ga. Tu da nam bude baza. Vidite kako ovdje je ravno. To bismo mogli bilo koju građevinu da napravimo. Znači ono, šta nam srce želi, brate. Jesu ovo fjord... Evo ih fjord havkovi. Jaj, njih bi trebao tema. To je isto, ljudi, novi dinosaurus na ovoj mapi. 108, je li to...
108. level ili 180. Ne znam, previše mi mahaju nešto, lol. Šta bi bilo ako bi ja jednog upucao? Jel bi se oni naljutili na mene? Ops. Malo ih ima previše, čekaj. Ne znam koliko sad pametno da ih pucam ovako. Ali moram da testiram. Ajde, družik. Likovi su previše brzi, ja ne mogu da verujem. Vidio ovo. Ne mogu da pogodim. Čekaj, da se fokusiram na jednog. Evo ga, pogodio sam ih. To jest jednog. Jel uzvrćaj udarac? Ne. A dobro, dobri su oni. Ali uglavnom ljudi, pogledajte vi kako je prelijepo ovo mesto. Tu ako bismo bazu napravili, mogu da vam garantujem, ovo bi bila najjača baza ikada. U bilo kom serijalu. Tako je. Jel on tamo još jedan RuneScape ili ono alfa, alfa životinja, lol. RuneScape je, daj da ga pokupim na brzaka, to je to. Level up, 6 levela sam dobio. Šta? Stavit ću ja u staminu, pošto će mi trebati. Ali ovdje ima jedan Spinosaurus i to je onaj Paleoark Spinosaurus, jeste. Ali, joh, pojao sam Stimberi slučajno. Ali 66. level, tako da je sranje. Ne, oni napadaju Fjordhav, on napada Fjordhav koje. Ne diraj i bre pička ti materina. A šta je ovo ovdje? Druže, ova mapa je jako weird. I u dobrom i u lošem smislu. I još nešto, kad smo već ovdje, hoću da vam pokažem ljudi ovo mesto. Ovdje sam razmišljao da dođemo sa Stegosaurusom i Deonodonom. Da te imamo još ovih Dracula, pošto oni se uglavnom tu spavnuju. Sad ćemo ih da vidimo par njih, verovatno. Ujebote. Ne vidim ništa. Od game koliko je jaka, sve sivo bilo. A sad je preslabo. Evo ga, ima tamo jedan, kao što vidite. 54. level. Ali uglavnom da ovdje su oni najviše spavnili, tako da ima jednom da dođemo kad temamo ovog Deonodona i Stegosaurusa ovdje, pa ćemo onda lijepo temat nekog max levela. Moramo onda već da pogledam cijelu pećinu kad smo ovdje. I ovdje ima i ovih mali govnara, onika. To su mali Batmanovi. Ima veliki Batman i mali. Oho, evo ga jedan. Danas sam sad ubio od jednog Tech Raptora. Daj, 24. level. You're a miserable man. Tamo ljudi... Tamo sam ubio Tech Raptora i čujem odjednom ovo, bukvalno to čujem, footstepove njegove. Čekaj, aj mi njega lijepo da ubijemo, pa onda povećamo šansu da se spavnuje novi Rex. I taj novi Rex može da bude veći level i ja nemam stamine. Ja sam se zajebao sad možda, a dobre, pa on se uplašio mene. Mislim, ako ćemo iskreno, ko se mene ne bi uplašio, pogledajte mi kako sam opasan. Mislim, ne možete da vidite, ali eno ve tamo, na leđima ovog majmuna. Ovi Fjordhakovi me čak da ovdje pratili. Pozdrav, brate. Lol. Šta je ovo? Ovo mi ne treba. Ovo mi treba, ovo mi treba, ovo ovdje ništa mi ne treba. Šta je? Šta će mi ovdje? Jao, ja sam bacio, čekaj. 200 spod mita sam bacio, pa to se ne baca, to se mora čuvat, čekaj. Spod mit. Evo ga, 200, to je to. Če da se vratimo sad. Znam kad bi se još mogao i kretati, jebote. Dobre. Oćemo tu da pobacamo, ovo ide tebi, oćemo pobacati, to je to. A sad mi da dovršimo ovog tu Rexa. Ne znam koliko može imati health-a. 24. level. Ili 34. Koji je bio lik? Level. I ne sjećam se već. Dobro, nije bitno. Ja mislim da može imati nekih 3000 health-a možda. Možda čak i manje. Ko će ga znati. Okej. E, pa mi ga možemo ako u rep da ga bijemo. On nama ne može uzvratiti. Taman, brate. A vidite kako nekako zanimljivu boju daje ovaj Dracula. A ja nemam ni uključen lju... O! Okej, to je bilo brzo. Htio dok reći ljudi, ja nemam ni uključen ovaj live stil kao što vidite. Ja ga... Što ga je Fjordhavak pojao? Ja sam to htio harvestat pičkati i materina. A mislim da se tako nekako temuje ovo govno malo. Treba da pojede ovako Rexovi i to. Gdje je sada itemi od ovog Rexa? Ja ne vidim ništa. Gama 7 i ne vidim ništa. Mada mislim da je gama 6 max, ali... Ali ne vidim ništa! Da. A dobio sam... A, dobre, ruke su ovdje kod ovog Dracule. Opet sam dobio bobice. Ma ne trebaju mi bobice, bre, begaju. Tri lepe. Šta ima ovdje? Ej, ovo je neko lijepo mjesto za bazu.
ćemo iskreno, samo da nema pirana ovdje. Ali neka, vidjet ću ja još. Ono mi je za sad glavno mjesto gdje ćemo da napravimo bazu. I vidio sam ljudi ovdje negdje... O, još jedna runa. Htio da kreći, vidio sam ovdje negdje... red drop, tako da... Ako se nije disponovao za ovo vrijeme, idemo sad lijepo da ga pokupimo. Joj, pogledajte kako lijepa ova Aurora Borealis. Vidite, znam joj čak ime. Okej, okay, ja sam u šoku koliko ovdje ima metala. Ovdje ćemo da dođemo da farmujemo. Sad trebamo onda, ne znam, napravimo armiju Argentavisa. Koji imaju po 3000 vejta i onda da dođemo da farmujemo. Ili ne znam šta još mogu da uradim, brate, da sve to isfarmujem. Pa mogu bih možda bazilijska temat, pošto na ovoj mapi ima bazilijska. Da njega temujem, dođemo da farmujem metal. I nema mi reći, brate. Nema mi reći da se isto dešava ko na Skoždortu. Jep, to se dešava. Ne mogu da otvorim drop zbog toga što je u jebenoj zemlji. Mogu da stanem nekako na njega, kurac. A daj, brate, ne mogu da verujem, vidi ko je govno. Ne mogu da otvorim ljudi zbog toga što je u zemlji. To mi se na Skoždu dešavalo. Ops, odem ja malo iz planinu. To treba da, mislim, ko da će, ko da ih boli kurac da popravi ove male stvari, brate. Više uopšte ne update-uju igricu, osim što dodaju nove mapi na ove dinosauruse. Ali ovako da popravi, to se ne sete. Zadnji put kad su popravili nešto jeste bio Lost Island, brate moj, tamo neke stvari, neke nebitne popravljali. Ono što niko ne bi skontao, brate. Imamo još 3 level, ajde, mil damage. Aj, šta je ovo tu dole? Alfa Karno, pozdrav, brate. E, evo jedna runa. Dobro, nisam bez veze došao onda ovdje. Već smo 19 našli. Ode 200! Aj, brate, potraće još to dok mi nađemo sve. O, pogledajte koji je level naš Night Stalker. Very nice, man. Okej, ovo je neki blagoslov. Jeste vidjeli... Ne, niste vidjeli, ne, nemate oči. Ladno se red drop upravo stvori ispred mojih očiju. Evo, dobro, sačekat ćemo ga. Idemo dotle da pokupimo ovaj purpli drop. Pa se vraćamo po ovog. Pa onda idemo... Na temu videa, ali sad stvarno, znači neću da se javljam vama dok ne nađem nekog max level rexa ili barem high levela. Eno ga kristal tamo. Dobro, tu ćemo da dođemo kasnije. Posle epizode da nafarmujem i da napravim sebi water jarove. Jeee. I nije vredalo nešto da se dođe do ovde. Dobio sam Galimimu sedlo. Wow. Evo ga pao i ovaj debil i Rock Drake sedlo. Evo da ima ih na ovoj mapi. Al' koliko je skupo. 1094 red gemova i 1608 metal ingota. Ja mislim da na Aberrationu kad sam bio onaj put za sedlo 200 armora mi je trebalo negde oko 2000 red gemova. Zašto za sedlo od samo 67 armora treba 1000 red gemova? Da ima 100 armora pa ajde razumeo bih. Ali 67 i toliko puno red gemova treba. Ne razumijem, brate moj. Dobro, ništa ljudi, ajde sad stvarno idem da tražim nekog high level rexa, pa kad nađem, timujemo ga i onda to je to. Ljudi, nećete mi verovati šta sam uspeo naći. Nadam se samo da je živ. Gde si, gde si, gde si? Gde si? Jebem ti sunce, gde nesto? Tu je bio. Znači, gde je nesto? Igrice, molim te, nemoj sada. Tu je... Aha, druže, gdje je lik već pobjegao? Skroz do vamo. Naš sam verovali vil, ne unicorna. Dap, evo ga, tu je lik. Ja sam... Iz Neverol kad sam video, vidi ga. Jednorog, brate moj. Ajde ti se smiri malo, ako je moguće. Vidi ga. Oje... Ne mogu da ga dignem. Ej, čekaj. Ako bi ga mogao dignuti... Ono bi ga do baze. A ne može izgleda. Ne da igrica. Moramo skupiti ljudi i Mage Umberija da mu možemo dati. Da se pribito mi. A vidi ovdje. Jedva da dobijam išta. Čeka opet ima lik da mi pobegne. Koliko je brz. Evo ga ovdje, okej. Ajde, ajde, smiri se ti samo. Stavit ću ja ovaj
Desmodus da me prati. Ja ću lijepo tu malo da harvestujem dotle ovih bobice. Jesi smirio? Oh, dobro, smirio se, idemo. A sad me napao dilo, druže. Aj. Sad ti da vidiš. Ti si me našao napadat, a? Mamu ti ja tvoju. Dobro, čekaj, nadam se da je sad sve mirno ovdje. Joj, čekaj. Moram još malo, druže, neće mi biti dovoljno 10 bubica. 28, jo. Nazdravlje. Čekaj. Jo, čekaj. Mislim da on može da pobegne od mene. Kao i pravi Q's, tako da se moramo čuvati. Na stalkeru, begaj tamo. Najde te vidi, dobro je. Čekaj, moramo da mu priđemo. Ali još malo midjumberija mi treba. Okej, ne. Okej. Da vidimo sad. A ne. A, znači nije koje Q's, možemo mu samo ovako davat. Od pozadi. A, dobro. Ništa onda, lakše. Onda sam zaboravio kako se timuje ljudi. Pravi je Q's. Ništa, ajde kad ga ja timujem. Javit ću vam. Ljudi, izgleda da ipak trebam da ga rajdujem, pošto mi sad pisala opcija da ga rajdujem. A ne. Gledajte ovo. Previše sam mu se približio. A sve vrijeme sam gledao šta će da radi ovaj Baryonyx. Sad će da ga napadne. Joj, brzo. Ne, Drakulo. Ako mi umre. Dođi va. Ne, Drakula je retardirana. Ajde, ubi ga, druže. Sad je Unicorn pobjegao, sad smo izgubili effectiveness. Joj. Koliko glupa igri se. Koliko ti damage dealaš? Ajde, umri. A, pa naravno da je lik, gledaj koji level. 156 ti buraz. Oće li? Oće li to, majstore, ajde. Šta je ovo? Još ću ja umret na kraju. Gdje je sad ovaj pobjegao? Naravno, otišao u tri lepe. Da si smirio? Izgleda mi ko deste. Šta je ono tamo? To se Brontosaurus i tuku protiv nečeg. Samo se nadam da nije neki Rex ili tako nešto. Sad mi ne treba. Hoću prvo ovog guna da tamujem. Evo ga. Kako treba? Ne. Ovo. Malo sam otišao. U kakvo ja pozi ležim, gledaj me. Šta je ovo, brate moj, nego da verujem. Oho. Oho, evo ga. Uspio sam, ljudi. Dobre, idemo sad. Sad sam skonto kako treba. Treba E slovo da se stisne. Ček sad, ali napada me Dilo jebeni. Molim te, napadni Diloa. Ne, zašto? Ne mene, nemoj mene da napadneš. Jebem ti, amater. Ono će mene da napadne, lik. Aj samo je prati, Drakulo, molim te. A ti prestani da se vrtiš u tri lijepe, gledaj ga. Kakav majmun. Napašće nas Dilo! Oho, evo ga. Dobro je. Dobili smo samo tri efektivne sa IA i to mi se ne sviđa, brate moj. Ne znam da ćemo dovoljno Majdžamberija. E, zaglavio se u mestu, to je to. Ostani samo sad ovdje, molim te, unicorne. Evo ga još jedan, dobro je. Evo ga, sad ćemo mi ljudi, polako, ali sigurno. Da li je moguće, druže? Došli raptor i ubili iz rikavog. Pegomastak sa taman sad da tamujem ovog pedera. Evo ga, sad će doći po mene raptori. Ajde, molim te, unicorne, nemoj sad da sjebem ovaj taming. Da nas sad krene juriti i ubiti raptor neki. A da, a još max level ubio iz rikavog. Samo sad da mi ne ubiju i onog pedera. Batmana. Nightstalkera. Ajde! Jebem ti konja. Evo ga, to je to. Pripitomili smo ga, ljudi, konačno. Ne, ja mogu da verujem. Zašto si sad ovako spor, a? Kad sam te... Pre te manjac si išao brzo ko... Uraz, druže. Gle sad što je spor. Ja mislim da je najpametnije da ja njega ostavim ovdje. Dok ne odim sad po ove raptore. Ne raptore, po ovog mog. Drakulu da ga spasim. Ako i njega budu ubili, druže. Ne znam. Stvarno ne znam. Ostani ovdje. I molim te, preživi. Znači, nemoj nešto da te ubije, jebote. Toliko si reda dino... Inače, ljudi, unicorn je najređi dinosaurus. U cijeloj igrici, verovali vi ili ne. Znači, ovo mi je prvi put da sam uspio temati jednog. Video sam ih, ja mislim, dva puta. Jednom na Crystal Isle-u.
A drugi put je bio Valguero. Valguero, znači, Valguero. Mislim da je Valguero bio drugi put. Ali ne znam. I to je bio Terror Bird i to mi se ne sviđa. Dracula moja. O, dobro lik je ovdje. Ajde, dođi, dođi, jebem ti mater. Dođi, vamo, brzo. Oh my god, dobre. Svi su živi, osim... Osim našeg jadnog zrikavog. On je tu negdje umro, da. Rip zrikavi, sad ćemo naprijed Greystone kad dođemo kući. Sad ću vam ljudi pokazati kako ćemo doći kući, lol. Ne znam da li sam to već pokazao u nekom videu. Ne znam, mislim da jesam, ali dobro, pokazat ću još jednom. Ako pridržite R slovo, prikazat će vam se realm teleportation i možete se bilo gdje teleportovati na mapi. Dobro, ne baš bilo gdje, ali na spawn locationima uglavnom. I da vidimo sad gdje se dama baza nalazi. Nalazi se Vardilen North. North West, ako se ne varam. To je ovdje ćošak ovog donjeg levog ostrava. Gornji gornji levi ćošak ovog donjeg levog ostrava. Da, tamo se trebamo teleportovati. Nadam se da ću se uspjeti teleportovati. Živi i zdrav sa mojim dinosaurusima. Ostavite ime za unicorna u komentarima. Da, please. Neko lijepo ime, nemajte da bude ono Gamer Pro Master 1. Okej, ljudi, dobili smo novog zrikavog. Tamo što sam se teleportovao ovdje, napao me pego Mastax i temovao se. Našli smo zamenu zrikavom, lol. Ovo je ženski, nazvat ćemo je onda zrikava. Zrikava, to je to. Dobro, dobili smo nazad dinosaurusa, lol. Čekaj, on ima party dodo, ja samo pitam da li se još uvijek dobijaju oni party cake-ovi od njih. Sad ćemo da vidimo. I vidi, dobijaju se cake slice-ovi. Dobro. Znači ljudi, slušajte situaciju, ja sam našao jednog Rexa. 156. level Paleo Rex kod vulkana. E sad, verovatno ću njega temovat pošto nisam uspio da nađem većeg levela. I pošto je Paleoark Dinosaurus, razmišljao sam o tome, pošto sam video ovdje kod Rex sedla da ima Turbo Evolved Rex sedlo. Tako da ne znam sad koje Rex sedlo treba za njega. Ovo tu na 100. levelu verovatno ne, ali ovo tu sedlo možda čak i treba, tako da... Ima je ovo lijepo da napravim za svaki slučaj. Pa jebi ga sad, ako sam bez veze potrošio 50 metala, šta da se radi? Hoću da budem siguran da ne odem tamo pa da ga ne mogu jahat na kraju. Čekaj, gdje sad to pravi? Turbo Rex sedlo. Aha, to kod mene moram napraviti. Opa. Znači, ne trebam u smiti ovo da pravim. Okej. Craft all 1. Idemo sad onda. Imamo sad, znači, jedno obično Rex sedlo i jedno od ovih Turbo Evolved nekih Rex sedla. Nemam pojma nija šta je ovo. Nadam se da će jedan od ova dva biti dobra. Pošto ovdje ima još jedno Rex sedlo na 100. levelu. A valjda to nije to, brate, Paleoark. Zašto to bi bilo na 100. levelu, ono? Ove Rexove sam video... Kod obeliska. E sad, aha, eno ga, je li to on? Mislim da jeste. To je taj. Pogledajte ljudi, vi te boje. Prelep je, brate, ali prelep je. I imamo jedan problem ljudi, a to jeste da kad uradi onaj njegov firor, mi se bukvalno ukenjamo i naš ovaj desmodus. I ne možemo da ga jašemo. Tako da idem ovako sam. Da mene roruje. Pa ćemo onda uzjehat ovog. Ajde, ajde, izderi se, pogledajte. Oh my god, begaj! Aaaa! Pomoć! Begaj, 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 begaj. O, druža, ali je to scary bilo. Ja sam se u gaće usro. Fuck. Nešto tu suri iz moj gaća. Znači. Oh my god, druže, koliko je to scary bilo. Koliko je dobar ovaj Paleoark Dinosaurus mod. Strašno, brate. Jebote. Čekaj. Jel on to... Ima resistance neki, šta? Daj mi red da imaš resistance, jel ja ti tu nema metkova. Na bacanje. Je. Sad imamo jedni problem, ako se tu on onesvesti, ja on može da odleti u lavu. Valjda nije toliko ludo odleti u lavu, druže. Jaj, dobro je, aj samo, aj samo. Zašto nema muzike na ovoj mapi? Bukvalno nećemo onu borbenu muziku, ono trun trun trun, o!
E vidite ljudi o čemu vam pričam. Vidite ljudi o čemu vam pričam. Lik se... prodro. A ja sam pao. I sad, srećno meni da preživim ovdje. Da, nema šanse. GG's. Mrtav sam. Eto, i žedan sam. Sad ću joj nesvijestit. Bilo je lijepo poznavati te zrikava. Ovim putevima su moji roditelji morali ići u školu, jebote. Škaki su opu... gledajte ovo, ja tu se penjem na neke stene, litice, ja ne kontam. Gde sam ja sad umro? Da vidimo, tamo sam crko. Vjerojatno onda tamo i Rex. A ja sam inače i žedan. A vode ne možemo piti jer nemamo. Tako da nice. Zrikava je živa nekako. Zrikava je živa. Zrikava. Ona je živa nekako. Nice. Ovo je moje stvari. Jesu, dobre. O, dobre, dobre, dobre. Čekaj, nice stalkeru, dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo. Ja ljudi nemam blage gdje je Rex nesto, koga jebe. Idemo na brzaka da pijemo, ode, odemo do ovog okeana. Ja ne znam, aha, je li to on, ona, mislim da jeste. Jep, 150. Ali je hurtovan, druže. Kako je toliko krvav posto? A verovatno upula u debil. Ali to za... ako mi umre sad lik, ona, neće biti zabavno. Morat ću da tražim novog Rexa. Oh my god, daj da sletim ovdje dole brzo. Bolje da pijem, ima da se onesvistim. Ah, vidi ovo. Sleti! Druže, šta je ovo? Ponekad mrzim što ne može redovno lik da sleti. Čekaj, gledajte sad ovo. Znači ovo nema smisla. Kad ste ovako tu, ovdje bilja nema, ali kad uđete u vodu, znači zeleniji se cijelo ostrvo u kurac. Evo ti šta je ovo, ne razumijem. Dobro, dobro pa sam ponio još jedan set armora. Evo kao što vidite ovdje imam flak armor. Evo i gilija imam čak. Evo je cheating boots. Da li će mi biti toplo ovako, 29 stepeni, a izgleda da nije toplo, nice. A imat ću sad više ovog armora, 480 armora, nice brate moj. A mi sad idemo da, usro sam se od ovog, mislio sam da ovo tu neki dinosaurus, to zapravo ti lako leo sa ovog terminala. Idemo mi sad da proverimo da li je Rex živ, o, jeste, dobre, please, da vidimo. Da li si krvav još, ali krvav druže. Ne, pa evo healovo se sad. Vjerojatno harvest ovo nekog dinosaurusa. Ajte, oj tu magmasauri me nerviraju. Random magmasauri na ovoj mapi, brate. Koji je sad on kao level? 18. 18 level možda ima po 5000 healtha, druže, to nema šanse da ubijem. Aj, kako ja sad ovog Rexa da odvučem odavde? Aha, setio sam se. Ajde, zapravo to nije pametno. To uopšte nije pametno što sam uradio. Ima lik da me roruje i mrtav sam. Čekaj, čekaj, moram da nađem neko mjesto gdje mogu ostaviti ovog debila. Na neko bezbedno mjesto. Gle sad. Ako ga ostavim ovdje, ja sad pešaka odem do tamo. I onda vučem Rexa. Kao mamac, vučem ga da ide preko ovog mosta. Onda dođem ovdje. Zajašem... Night Stalkera. I onda lijepo pobegnemo što brže možemo. Viš, nije loš ideja. Ja sam ponekad baš pametan jebote. Ali sad, teži deo kako ga privući do ovdje, brale moji. Što to pucketa? Okej. Magmasaur, you good? Što je to pucketa? To magmasaur prdno. Ma verovatno. Ajde. Rex, dođi. A ne, evo ga još jedan. A ne, nisam tebe zvao. Bukala te niko ne voli. Beži. Je li on umire ovdje? Magmasauru prdina ovog Rexa, lol. What the fuck. Aj, dođi vamo, dobro, pogodio sam ga konačno. Traj mi onaj tamo, crveni, lijepi, a ne ovaj tu šugavi. Beli. Brate.
Ja mislim da ovaj Magmasaur malo se zaglavio ovdje, a? Da, mislim da jeste lol. Ajde, dođi vama, ništa, morat ću ga ovako gađat, buraz odavde. Hoće ovo biti pogodak? Jeste, pogodak je. Vidi, moram sad skroz do ovdje da dođem. I onda da ga... E, natišu on tamo sa onim drugim reksom da... Hara po ovom... Vulkanu, druže. Ajde, dođi vamo! Kako imam durability na ovom? 366. Jel bih mogao ja da ubijem ovog tu reksa? To je dobro pitanje. Koliko ovako damage-a dilam? I ne pokaže, druže, jer nisam pogodio! Rex, dođi vamo, pogodio sam te već dva puta, kako to nije bilo dovoljno da se... Agruješ, evo ga, sad jeste valjda. Jeste, dobro, ali dolazi mi drugi Rex. On mi ne treba. Ljudi, inače ovdje ima Sulfur Fieldsa izgleda. To je ono, s Extinctiona. I tamo je bilo. Dobro, ajde, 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 sad nas prati barem. Dobro je. Ima usput da ga gađamo, jer zašto da ne, brate. Oh my god, druže. Ne mogu da verujem. Koliko OP. I cool. Ne, dolazi mi drugi, ne treba mi drugi, čekaj, čekaj. Moramo ovog da povučem. Dođi vamo. Crveni. Crven dać. Doću ga crven dać. Ajde. Ajde. Dobre, stiže. Stiže polako. Idemo, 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 idemo. Samo me prati, samo me prati, samo me prati. Idemo, idemo lepo, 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 lepo. Idemo ovdje gore. Gore, ajde. Navigacija. Posle 200 metara, skrenite desno. Kad ste skrenuli desno, pređite kružni tok. I skrenite levo. Hvala. Hvala. O, brate, ajde, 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 repetiraj. E, sad će da me zvekne, sad će jednom da me zvekne i mrtav sam. Al dobro, nisam mrtav jer ste vidjeli, preživio sam par udaraca od njega. Dok sam nosio full armor, ovo je flak armor, ovo je bolje. Znači, već su mi šansi da preživim u lol. Mogu više udarca da trpim. Da. Okej, evo, ne škorpija opet, ne škorpija. Begaj, parasaure, smrdiš. Jel se kupao nekad? Jesi čuo ti za vodu, druže? Jesi čuo ti za pojam kupanje? Izgleda nije. Čekaj, Rex, nemoj da se suicideš dole, please. Šta radiš? Šta radiš, kako si? Vidi ga. Šta radi? Nemoj dole da mi ideš. Oj ne, ima opet da mi... Se izdere! To mi nije dobro, to mi ne treba. Ajde, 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 ajde. Šta je ono? Gdje sad ide? Ili je krenuo kao da beži sad, ili... Mislim da jeste. Nemoj sam u lavu da mi ideš, molim te. Ne u lavu, kažem ne u lavu. Ta lava je... OP, nemoj tamo da ideš, brate, molim te. Oj, ajde, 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 ajde. Dobre, zaglavio se, molim te. Ostani ovdje, ostani ovdje i one svesti se. Ostani ovdje i one svesti se. Nemoj tamo negdje u tri lepe da ideš. Nemoj u Sulfur Fields, molim te. Eto, eto, eto. Begaj. Mnogo volim ovu igricu, brate. Mama. Opet ću umrem. Opet ću umrem. Opet ću umrem. Ja ću umrem ovdje. GG ljudi. Ja sam mrtav ovdje. Ajde, pomeri se. Gdje mi je ovaj Dracula? Ne znam. Samo nek mi on preživi. Jaj, neće, buraz, eno ga, drugi Rex ga napada. Dođi vamo, Drakulo. Pasivi, dođi. Jel stiže? Dobre, stiže, valjda. Nadam se. Zašto ova igrica ovako teška? Pest, gdje si? Dođi vamo, pičimo. Begaj, idemo do vode, idemo do vode, ima da se onesvestim na kraju od vodi, nijem ni stamine. Taktičko povlačenje, ljudi, taktičko povlačenje. Jepote. I ovdje što je vrelo, gledaj, 67 stepena ovdje. Strašno. Ja ne znam kako sam preživio, dobro. Nećemo postavljati suvišna pitanja. Idemo lijepo popijemo vode, smirimo se malo, healujemo se. A u ovom već otišlo pola health od ovog Rexa, pička ti materina, Rex glupi. Ali je toliko nebitan, nikoga ne voli. Ali iskreno. Ajde. 100 vode, dobro je. Ajmo sad, idemo, idemo, idemo. Ti ja, Drakulo. Idemo nazad.
Pa smo se smirili malo. Okupali smo se. Idemo sad da nastavimo temovanje Rexa. Joj. Da vidimo sad. Lik još uvijek beži ili sad napada? Odluči se, brate. Da vidim sad, ne razumijem ga. A ne izgleda još uvijek napada lik. Nemoj, ima da ti roruje, to nam ne treba. Ne, mislim da sad beži lik. Ili beži? Ne verujem. Ček, daj da se ovdje gore popnem. Dobre. Šta me sad napada? Begajte, bej. A ne, sad beži, to je sigurno. To je sigurno bežanje sad već. To je 100% bežanje. Jaj, nemoj mi tamo ići u onih 30 stepeni. Kak je 30? U 300 stepeni lik ide. I sad se vraća. Okej. Okay. Weird, but respect. Lol. I sad opet beži. Ne, mogte će se uskoro nesvijestiti. Aj samo sad da navalimo druže da ga nesvijestimo. Ajde. Nemoj samo sulfure previše tamo duboko da odeš. Ona će biti teško da te izvadimo odatle. Ajde, nesvijesti se, jebem ti mater. A što nema head multiplayer leak? Evo ga! Yes! Oooo! Dobre. Da pogledamo teritoriju ovdje. Kako je? Daj block pack da popim jedan, dobre. Onaj Rex drugi gdje je? Evo ga. Dobro, njega ćemo da ubijemo za ovaj. Meat. Prime meat. Onaj magma saur, nadam se da se neće pomeriti odatle. I nadam se da ništa neće napasti još ovog lika. Ali vidite, od ovog normalnog Rexa se ne dismountujemo. To je samo od onog paleo Rexa. Što znači da ga je teže temovat. Što znači da sam bolji igrač, ne temujem običnog Rexa. Eko, temujem OP, teškog, hard, agresiv Rexa, lol. Ali mislim, nije on hard, nego... Pogrešno ste me shvatili, ljudi, opet. Jako ste weird. Lol. Koliko healtha ima ovaj? 102. level, pa može imati po 5000 healtha lagano. Čekaj sad. Sklonimo crossbow, idemo sad malo mi da napadamo. Uuu, dila dobar damage i on zato. Ali vidite koliko smo mi brzi, on nas ne može da dolati. Ajde. To bre. Tako, lijepo. Dobro, mi ga druže drinujemo, znači... Gledajte, ovo već je krvav lik. Evo ga, još malo i mrtav je, ladno. Ajde. Aj, nije mi dobro koliko se vrtim u krug. Dobre, sad ga napadaj, sad je vrijeme. Sad kod droruje. Ali čovjek ne zna da to ništa ne znači meni. Jer je običan Rex. Nije Sigma, Alfa Rex. Tako je. Ajmo, ubiću te bre. Zamisli umreš od Drakule, druže. Od Batmana, sranda te bude. Koliko si loš, imagine, to je to. Uspjeli smo, ljudi. I ovdje sam vidio negdje jaje, tako dajde samo da ga pokupimo na brzaka. Tamo, ili ima nešto opasno? Nadam se da ne, ja vidim tamo triceratopsa jednog. Ankilo je. Kog je to Ankilo? No, verovatno od nekog mrtvog lol. Dobro, ajmo sad lijepo da pokupimo malo ovako. Dobre. I sad ćemo malo s ovom Drakulom također da pokupimo. Zapravo, ne možemo s njim da kupimo raw prime meat. Kako jadno. A mogu da metnem u njega? Mislim... Raw prime meat, da. Ali mogu. Lol. Da sletimo brzo ovdje. Ti si na pasiv, nadam se. Da. Evo ga, dobre. Sad begaj. Da vidimo sad, da li ovdje je bezbedno. Tamo ima Megalania. To mi se ne sviđa. Ne znam da li ona voli da napada. Ali verovatno voli. Ja, ima i Kentrosaurus. I to mi se ne sviđa. Morat ću ih odvući odavde. Ajde. Sad ću ja lijepo vas obojicu da prebijem, bre. Nećete vi meni ovdje dirati mog Rexa, bre. Mog prelepog Rexa. Crvenog. Tako je. Dobre, kako imate healtha, bre? Šta je ovo? Ovi se ne zajebavaju, brate. Ček, imam jedan level up. Stavit ću ovaj mil damage. I sad ćemo da uletimo, ljudi. Samo da me ne dismountuje Kentrosaurus, posto zna dismountovat. Šta je ovo bilo? Vidite kako vir napada ovaj moj.
Koliko je ovo pio, ovo čudo zapravo. Šta je ovo bilo, ali smo ih mi stopili, brate. Sa Desmodusom. Auuu, pa mi smo ih stvarno istopili, ljudi. What, nisam znao da ovako opio ovaj dinosaurus. Još je 85. level, zamislite kad imamo max level, ali i ono level upujemo do kraja. Oho! Evo ga! Pripitomio se, ljudi. Rex naš paleo. To je to. Samo što se ovdje ne zove Rex, samo Tyrannosaurus, ali koga boli uvo, ako ćemo iskreno. 233. level. Prelepo, brate moj. Sad ćemo da stavimo ovog da nas prati. Joj, pogledaj ga što je lijep, ja ne mogu da verujem. Samo da isključimo ovaj disable ali looking, pošto to me nervira. Ček da vidimo stats ove kakav je. 8000 health-a i 377 mil damage-a. Pa, za 100, koji level bio? 160 neki je bio, ako se ne varam. Ili 156. Mislim da je bio 156. level, tako da za 156. levela ovi stecovi su zapravo jako dobri. Ima i dobru staminu, ima i dobar weight. Ovo je zapravo predobro. Ajde vidimo sad da li radi ovo. Ovo sedlo ne radi, a ovo? Dobro, ovo sedlo radi na njemu, nice. Oh my god, pogledajte vi ovo čudovište, vrate, da ga tako zovem. Čekaj da dođe vam ovaj Desmodus, ima da ga stavimo ovaj following distance na onaj max behavior, follow distance highest. Tako da mi ne ulazi u kameru dok jašem ovog Rexa. Ajde pogledamo, ljudi, sada. Oh my god, ja sam se skroz naježio. O, druže, kako to opet zvuči. Ajde uplašimo ovog parasaura malo. I ti si mrtav, brate moj. Oh my god. Em što je jak, em što je i glasan, brate. Stvarno sam se, ljudi, naježio. Predobar dinosaurus. 20 puta bolje od onog Vanilla Rexa. I žedan sam, otićemo sad u vode, usput ćemo da prebijemo nešto. Neću još ništa da ga level upujem, pošto ove stecove nemam nigde zapisano. Zapravo imat ću sad u video, tako da mogu bilo kad video da pogledam. Ali neće da ga level upujem, kasnije ću. Nije mi sad toliko bitno da ga level upujem. Da vidimo gdje ovdje možemo da stignemo do vode. Možemo ovdje, pored ovih sulfur fieldsova. Jedna tamo jedna troplujera. Mogli bismo nju probati ubit. Joj, Alosaurusi. Ipak ću ja da stavim malo. Oh my god, i custom zvuk za level upovanje. Kako opet, druže, kako cool. Oh my god, čekaj. Ajde sad ćemo probati ove Alosauruse da ubijemo i Magmasaura jednog. Nadam se da nisam sad otišao u sigurnu smrt. Ali nekako mi deluje kao da jesam. Zapravo? Pa mislim, ovo će me ubije, to je sigurno. Jebem ti Magmasaura glupog. Nisam ja trebao započeti ovaj fight. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ajde, umri. Ma zapravo šta nisam trebao da započnem, lagano sam ubio ove Alosauruse. Jer to plujeru, samo što ovog majmuna trebam da ubijem. Ajde, koliko health-a imaš? A ja ću ovdje umret od toplote. 67 stepeni ima. Evo ga, 162. level. Ni ne čudi me što mi je trebalo toliko puno da ga ubijem. Pičimo, ljudi, mi odavde ovdje nije bezbedno. Ajmo, najstalkeru, prati me, idemo odavde. Idemo, ljudi, do vode. Da lepo pjucnemo malo vodičke, tako je. Alosaurus Brain, čitina smo dobili, to će nam sve trebati. Au, već imamo 20 levela. Au, druže, čak i sa 1x multiplayerom imamo 20 levela već. Čekajte, moram iz početka tu animaciju da vidim. Čekaj, oj, imam ja levela, pok, evo ga, wait. Da vidim samo. Oh my god, mislim da su samo zvuk promijenili, da animaciju nisu, ali boli me ovo, i zvuk je dobar. I zvuk mi se sviđa. Imamo ovog Triceratops ovdje da ubijemo, to je to. 162. level Triceratops nam nije uopšte ravan, brate moj. Samo ja sad ovdje moram paziti da ne upadnem u ovu lavu, jer ova lava nije uopšte slična onoj sa Genesisa. Ona dila samo nekih 10 damage-a, 20 u sekundi. A ova 200 u sekundi, brate moj.
To je mnogo velika razlika. Čekaj da siđemo da naprimem full damage, dobre. E sad ubit ćemo ovdje ovog Torni Dragona, što nam je ispred puta. Ne da nam da pijemo vode. To je to, mrtav. 156. level, nivo nam nije ravan. Zašto ga ne mogu harvestovat, nijem pojma, vjerojatno zašto u kamenu. Ne može ni Rek sam da ga harvestuje, ček probat ću ja. Evo ga, mogu ovako. Dobre. Nice, imamo još 9 levela, idemo lijepo malo u Juhelte. Oh my god, i... ajde, idemo još malo u mil damage. To je to. 680 mil damage. Beast man. Mr. Beast, lol. E da, dajte mu ime ljudi. Ali nemojte da bude neko klošarsko ime, znači, i nemojte da krajete imena od drugih youtubera. Znači, neka bude nešto kreativno, nešto prvi put čujeno, nešto OP, nešto agresivno, nešto... prelepo, brate, nešto tajanstveno, znači, eto, dao sam vam ideje kako ime da bude sad iza, vi ono, smislite neko ime, tako je. A mi da popijemo vode, vidi, ne mogu da pijem sa i slovom, moram da se utopim u vodu da bih popio, ne mogu da verujem. Dobro, ništa ljudi, mi ćemo da završimo ovaj video, vi ako ste uživali u njemu, ostavite like, shareujte video sa drugarima i mi se vidimo u sljedećem, pozdrav!